Sve možeš postići, samo treba da ti bude dovoljno važno. To što si zamislio da uradiš, a nikako da kreneš, ili si krenuo pa odustao, ili misliš da možda nisi dovoljno sposoban ili istrajan, to ti zapravo možeš, ali samo pod jednim uslovom. Ako ga vežeš za životne vrednosti i životna stremljenja koja su ti važna, ali jedinstvene sposobnosti i kvalitete koje imaš, a ja znam da ih imaš, to čemu sanjaš ili zašto znaš da je jako važno, samo pretoči u konkretne korake, u konkretne svakodnevne navike i od njih napravi svoje lične prioritete. Jer znaš i sam, ako ti je nešto dovoljno važno, ono postaje prioritet i uvek ćeš naći načina da ga realizuješ. Zar nisam u pravu? Ako stremiš svojoj jasnoj viziji i grabiš svoje tačno definisane prioritete iz dana u dan, onda sve možeš i ništa te ne može sprečiti da se svom cilju manje ili više približiš.